Ima, kaže, kozu Muberu, ovcu Elizabetu, psa Maju. Sve njegove očice imaju imena. Idemo da upoznamo 13-godišnjeg Ibrahima Ramljaka, je li tako? Jes, Ramljak. Ibro Ramljak u selu Ragale kod Fojnice. Evo Maja, vidiš. Šta Maja, to je tvoja Maja. Je li poslušna? Jest. Čuvalica? Ima medo. Jeste. Ovce imaš, ali tako, Ibrahime? Da. A kakve su ovo imena Mubera, Elizabeta? Ima još Brnja. Ima sve nadje. Brnja je krepana sam. Eju, žao mi. Ja bi vidjela na tvojoj Facebook stranici tamo. Koliko imaš ovaca? Pet. Pet ovaca? Ja, tri. Otkad imaš ovce? Moje dvije godine. Ozbiljno? Pa tada si imao 11 godina, či? Aha. Jel se ti sam briniš o njima, ili? Ima majka mi sestra. A, majka i sestra. A. Hoćemo li ti pogledat ovce? Gdje su one, Ibrahim? Gore su. Možeš? Ti vidiš, pa sam ja njemu dao džikana, šta je ovdje, ovako će to lopta radio. Nikad nako govna ne. Gdje vi meni kažete, Ibrahim vama, jel tako često pomaže? Vi ste njega hvali u videu kada smo snimali sa vama priču. Jel Madina mala i oni sa mnom primišaju tori i ovce čuvaju i sve. Iako ima samo 13 godina, znači Zaba, kako da ti Nadija bosanska, kad smo godili odađi. Bosanska armija. Bosanska armija radio ime ovcava, imao tada 70. A imao mnogo. Evo gdje smo čuvali u Kovači i podađi je ovde. I on znači sa vama, ništa gdje vi tu i on. Sve sa mnom. Sa njim i krošu modim sa ovcama. Da! Ti to voliš očito, Ibrahime. I on nadio njima ide bosanska armija. Pa sam vas nojedio ovo. Da pazim da me neću, znači da su opasni. Ja. Ne, nemojte, ne. Evo će ovo sliči malo. Pa eto, liči malo. Ali evo, Maja je pametna. Maja ne grize, jel? Ne grize. Maja samo vraća ovce. Otkad imaš svoju Maju? 6 mjeseci. Tek toliko kod tebe? Ja. I ono, dvoje cuka smo. I to je tvoje? Ja. Ovaj, crni zove se Medona, tamo Fifi. Da. Ibrahime, gdje držiš ovce, ili imaš neku štalu? A tamo, ona živi u podrumu preko mraka, a tamo su i u to, podrumu, iza kuće. U podrumu, da im ne bude hladno, jel' tako? Malo se. Hajde da vidimo. Hej, mali. Ne se grist. Imaš i koze, Ibrahime. Ne, jednu kozu, jeli, i jare. Ja. I pet. Kozu, jarca i jare. Rekao si mi, imaš evo već 3 godine, jel tako? Ne, 2 godine. Ja. 2 godine imaš ovce, imaš koze. I jel ti sam brigu brineš o njima? A i majka mi brini i sestra. Da, rekao si do duše ranije. Ali ko je onako najviše oko njih? Ne zna se. Ne zna se, znači svi ste podjednako vrijedni. Da. To nikom nije mrsko, nema ono idi ti i ja ću u kući sjedi da se grijem. Nema to. A nije ti teško kada je ovako hladno, a ti moraš da izađeš, da ih namiriš, da ih provjeriš. Ne znam, ili se neka skoro, hoće li se ojajiti neka, ne vidim ja nijedno ovdje sada. Ona se onda je kod elemanata treba brzo. Da, treba da se ojanje, znači. Pa ko će ti pomoći oko toga? Imaš li iskustva u tome? Imam. Imaš? Da. Znači, janjio si ovce. S kim si to naučio? Ja, sa Paškalom. Sa Paškalom, znači. On je svašta tebe nešto naučio. A kada onako je li bilo potrebi za veterinarom, je li nekada nešto ne do Bog krenulo po zlu, jesi li tada trebao veterinara ili ti Paškal onako svim savjetima pomogao? Jesu sam nedavno ova se uda, crna ovca razbolila. Da? Nabolila je noge i nešto ja zaboravio. Veljo, veterinar, imala temperaturu 400. Aha. I onda je trebao jeli veterinar da dođe, da. Je li ih vodiš na ispašu? Vodim. Koliko često? Je li, mislim, trebale bi svaki dan, ali sada je hladno, pa možda ti ovako, je li, prehranjuješ? Svaki treći dan. Svaki treći? Nekad svaki dan. Kako kad? Ja. Je li to zavisi od raspoloženja? Ja. A nekad sam, uvijek sam raspoložen za njih. Uvijek si za njih raspoložen. Ja. Nije ti nikada muska. Kod mene gori Nezira. Njegove ovce, sam koze ostaje. Pa nam Ibro doje uposljed. Pričaj malo za Dijan.
budu, znači, ljeti ovce tvoje sa njegovim, sa paškalovim. Gore na planini. Da, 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 da. Onda ti samo o kozama si briniš. Da. Je li lakše o kozama ili o ovcama si briniš? Ovcama. Ovcama lakše? Što kaže ovo, šitan. Ozbiljno. Jedna koza ako 15 ovaca. Jo, a ti imaš, znači, kao da imaš 30, kao da imaš stado čitavo s njima dvijema. Ja. I šta, gdje ih vodiš, kako to izgleda? Znači da su nemirne, odoše u zijan. Ja u jabuke, voće der, kako se šeitana zvao? Onaj sam... Njenu sam čerku od ove koze je bilo zaklu, zvao sam i šeitan. Da, bila nemirna, jel? Ja. Nemirna. I kud ih vodiš, kud idiš? Gdje se hodate vi? U šumu, vidiš. Nekad nisu u šumu, nekad vam na njive, da. Kad se njega snimla. Da, da. A i nekad gore kod jednog hađi. Mm-hmm. I gore, znači hodaš i malo dalje. A kaži mi, Ibrahime, da li ti ovako želiš ovim zaista da se baviš, da ih imaš onako čitavo stado, da imaš veći broj, ili bi ipak nešto drugo u životu radio? Konda mi ima svašta rata, više ljubce. A šta svašta? Kad vam napravio, treba sat vremena. O, da kaži mi nešto, odaj mi nešto, hajde. Konta mi, ili hođu, ili šumara, ili vatrogasa, policiju. Svašta bi nešto, mnoga zanimanja te zanimaju, znači svašta nešto. A šta bi, eto prije, spomenuo si da bi bio Radoj Efendija, šumar, vatrogasac. Šta te najviše privlači ipak? A najviše imat vjera. Vjera, da. Pa lijepo, jesi li išao u Mekteb? Da. Jesi? Ideš li redovno? Redovno. Da, odlično. Tu ti se dopada, vidiš se u tome. Aha. Da li klanjaš? Da. Moram da te pitam zato što svaki si rekao. Vakat. Svaki vakat. Svaki vakat. Pa svaka ti čast. Svaka čast. Je li uspijevaš da postiš, ispostiš mjesec Ramazan ili bar onako malo kreneš pa... Kako koji dan? Kako koji dan? Ja. Nekada je li ono potiško, je li? A nije meni teško. Nego? Lako. Lako ti gladovati i to. Lako, je li tako? Kada se odlučiš da to radiš u pravu svrhu. Da. Da. A zašto onda ne uspijevaš sve? A nekad ja i zaboravim da postim, napijem se vodi. A, zaboraviš? Ja. Evo, je li ti ovo majka došla? Majka. Hoćemo li se upoznati? Možemo. Evo, ja sam Dijana. Tehvida. Drago mi je, Tehvida. Evo, upoznala sam vašeg Ibrahima. Malo je stidljiv, boga mi. Pa inače. Jeste, jel da? Inače, koga tek prvi put vidi da je da. Malo stidljiv. A reče mi ovako da imate ovce i koze, evo, 2 godine. I kaže mi da je jedna koza kao 15 ovaca, pa kaže živi šeitani. Da. Bile. Da, znači nemirne su. Da, ima, bude svašta. Ali evo govori što se tiče brige, da vi podjednako pomažete. Sve zajedno rodimo. Da. Ne, u nas nema. Nema, idi ti tvoja reda, ne. Ja neću, ništa znači. Ne, pošto imam i ćerku, to mi zajedno. Da. Ona je u školu trenutno sad. Vi ste ovdje, znači imate Ibrahima, imate tu jednu čerku, je li starija ili mlađa? Starija, hađa je u februaru 17 godina. A, mašala, a Ibrahim imate 13, da, je li da, tako? Da. Kako živaš, šta se radi još, osim što imate, držite ovce, pa eto, koze? Imam penziju, pošto mi je muž umro prije 7 godina. Da, nažalost, čuli smo to, žao mi. Malo vodarao, pa eto, nešto dobijem i tako da. Tako se živi, majo. Životari. Kako onako ljeti? Dijeli se negdje nešto posije, me posadi? Ovdje imam poviš kuće i dogla sam jesenas plastenik, pa... Hoćemo li prošetati? Možemo, možemo. Hajde malo da prošetamo do plastenika. Evo imate, vidim i pse. O, Maju smo upoznali. Neće, oni su bez opasa. Neće ništa ugristi. Hajde Ibrahime sa mnom. Hajde Ibrahime, ti si glavni. Ibrahime, da mi sada pričaš šta sadiš u plastenik. Tek mi dobili u okolju. Aha, tek se dobili. Sad ako Bog da na proljeće ćete... A trenutno smo posadili malo luka i špinata i salate pa ćemo da, vidjeti. Da, to se sad može. Da. To je ovamo ovaj ovdje, je li vaš? Šta mislite, ko će vama i da li će biti oni dovoljno vrijedni onako da vam pomažu? Pa eto, dobro su. Nas troje se držimo i evo komša, oni mi pomogli što treba. Da. Jedni druge imate, jedni na druge se oslanjate. Ma naravno. Pa sam uzdjecu najviše i tako da... E, ajde vi, Bujrom prvi. Evo, malo se vode, još nije niko, pa ćemo na proljeće. Da? Gore ste, jel? Malo špinata, vode i... Da. Od islamika smo dobili, ovaj plastenik, pa...
Dobro će doći, ali tako, da, da. Ako Bog da. No, ravno da će doći. A i zajedno kada ujedinite snage, možete vi tu. Nije dovoljno, nije plaho veliki za vas, sizat ćete sve. No, aj, Ibrahime. Da. Hoćeš biti vrijedan? Hoću. A evo, rekao mi je, ne mogu, kaže, da se odlučim da li bi prije bio efendija ili vatrogasac ili šumar. Pa šta on odluči? Šta on, naravno. Vi ćete podržati koji svaki naravno. Roditelj. Naravno. Kaže, ide u mekteb, ide u džamiju, klanja. Naravno, on je to zatim baš... Znači, pametan je, Ibrahim, baš je pametan dječak. Previše. Pa drago mi je čuti to. U današnji vakat, uglavnom mladiće zanima samo mobitel, igrice. Ma igrice, on slabo. Što se tiče i mobitela, on tu slabo. Ima i mobitel i tablet, on tu slabo. Ali slabo, znači, više priroda, više da. Životinje. Da. Tu jeste bolje, tu jeste ljepše. Ali, Ibrahime, je li imaš od nekog društva, osim sestre, je li imaš onako drugova, drugarica? Ima. Je li škola daleko? U Funjci. Tu u Funjci ima autobus. Ima autobus. Aha, super. Ispred vrata, doslovno autobus prođe, je li? Da, dobro, siđemo na glavnu cestu. Vi meni grenu. Da. Pa da, nije daleko, zato kažem. Blizu dole u škola i tako ima na stanci. A besplatan opština plaća osnovnoj školi kartu i tako da. Odlično. A kakav učenik, voliš li školu? Voli. Voliš? A kakav onako učiš? Bio je sad dobar, bio je bolestan. Pa, ima i one blage oblike epilepsije pa. Da, spomenuo mi je, da. Znači blaže oblike epilepsije. Da. Pošto mi je ćerka bila, ona je od epilepsije imala i ona se izliječila. Uh-huh. A sad ona je sve u redu, eto sad je on. Kubjetnik, kako je. Pomažu mu liko? Da. Pomažu. Da. Pije redovno. Naravno, ja za tu brigu vodim. Naravno. Evo, a da pitam, od kada živite ovdje u ovom mjestu? Od kada ste se uzeli za vaše supruge? Morali smo dalje živjeli na Barakovićima, skoro prošle su 2 godine, da. Pa smo ovdje kupili kuću. Ima 16 godina. 16, 17. Pa već ste komšiluk fino i upoznali da, sve. Da. A evo, rekao ste, sa njim ste baš dobri su, dobrim ste odnosima. On kaže, na majku od Ibrahima se mogu vas da onako osloniti, računati na njihovu pomoć i na Ibrahima pogotovo. Da. Kad pa ga šta zatreba? Sve on meni treba, on meni pomogne i sve on njemu, ja njemu je tako da. Pa vas da je to tako, jel tako bilo? Ma naravno. Kažu uvijek prvi komšija preči, ne znam ni od koga, jer je tu uvijek. Tu to uvijek. Tako znači. Šta mi još imate reći? Hoćemo li u kuću na kafu? Pa eto, ako ko ima bujruma? Ja sam imao, ona se malo ogrija, mama nije htio u njih. Pa nije mi htio kamerman, pa reko neću vala nija bez njega. I Flafini. I Flafini. Dođi Maja. Ne, ona je za njih, ona njega voli. Ona... Da. A ima jedna, hoće ovdje ujest, pa ne spremo. Kogo dođe, moramo izaći. Ibrahime, ne vamo da ne bi ovom čiku, jel? Je li se ovamo gleda televizija, tata Vrada? Yes. Da, od kada ste? Pa eto, tek smo nedavno saznali da ima ovo televizija. Pa... Da, i dopada vam. Honoro. Pretpostavljam, ja moram odmah onako da zaključim da vam se dopada. Čim je Ibro htio, kad me nazvao, kaže, Ibro hoće da ga Dijana snima. E, rekao, bravo, Ibro. On je ostao danas da... Nije htio ići u školu, kad je on doće Dijana. E, svaka čast. Kad je vama nekako srazredni kompresir. Ona otišla u Funjicu, mene zove stavno, je došla Dijana, pa rekao javće kad bude u Funjicu. Pa da, javila sam ja, mogao si, koja si smjena, mogao si ću... Prvo, mogu je pomoći. Mogao si, bro, pomoći. Eto, mi smo se nadao da ne izbijete oko 11. Do duše, ja. Tako, pa ja. On voli da tu bude i tako. Ti to nisi htio propustiti. Nisam. Nema šanse, ja. Jel da? Kad je mama tu ti sredi nešto, tad je da... Ja ostane iza školu. Aha. A tek su jučer krenuli u školu bila. Ibro, dragi, kako ćemo sad pravdat kad vide nastavnici? Sad ćemo evo sa Amiru reći. Reći on Dijana. Pa ćemo li reći istinu? Snimati. Ili nastavnik u pitanju? Da. Nastavniče, oprostite Ibri, htio je da upozna Dijanu, da ga snimimo, da čujemo njegovu priču. Eto, kaže da voli školu, postaće efendija, dobar je. Tako da, eto, možemo malo onako progledati kroz prste. Ma on i Amđu gore, mora on i na ljeto sa mnom biti gor na jezer. Da? Ali on neće sa Amđom, već će sa mnom kam kući. Izneži. Ili tako? Ide na prokušku tetka i Amđa. Da, znači i oni čuvaju, jel, gore, ne? Ma i gore, gore. Da, i Ibrahim odi, ali bi radije sa komšijom. Neće, odi ja, samo. Kaže, mama neće, kad ja ću biti od Nezira i Paške, ja kaže, neće Amđić.
Voliš da se tako družiš? Volim. A onako, a mlađi drugovi, drugari, ima li igara nekih sa njima? Ima. Druženja? Osim u školu kada ideš. Ima. Posjetiš li ih ili oni tebe? Ili kako to izgleda danas, Ibrahime? Ja njih, oni mene i tako. Tako, čega se igra danas? Ja nemam pojma. Čega se igra? Čega se igra? Oni mi reknu, ajmo, igrica, reku neću, ako hoćete igrice, ja ode kući. A šta bi ti najradije igrao? Fudbal ili na tako nešto ili nešto tamo? Ne voli on fudbal. Ne voli? Neki drugi sport? Ha? Voliš nešto? Ne volim mjere. Jao, Ibra! Sreća, pa trčiš za ovcama i kozama, pa ti je to dobro dođe. Kao neka fizička aktivnost. Jao, moramo da volimo nešto. Opriča Dijane kako su u babu gonje pa nisi mogu upiti. Kako je ono babu? Kako da u babu gulje? A kad sam bio mlađi, tog nisam bio imao ovce. Da? Igrao sam jednu onu igricu, ona baba, ona gonio je bogat nikako se ustaviti. Da? Ubija ljude. Igrica neka, ja, nije baš dobro. Opet baba pobjegne, kaže. Opet baba pobjegne. I prestao sam sa babu. Ti sada imaš svoje ovce. Imaš tamo, što bi se rekao, imam svoj mal, voliš ih, brineš o njima. Da li bi želio onako da se tu proširi stado, da ih imaš više, pa da možeš fino od njih da živiš. Ne. Da, bi volio to. Pa super, a da li bi se mogao brinuti o njima, da ih imaš mogu više? A moram da ti pitam, ko onako i kako nabavljaš hranu ovako zimi, kada treba da ih prehraniš? Kupim. Kupite? Ovdje od nekoga, od da, naroda? Da, kupim sjeno, pa kupim. Da. Uglavnom, bitno da životinje uvijek imaju hrane i da ne manjka, jel tako? Ja. Ti voliš mnogo životinje, je li seka isto voli? Ona je sada starija, ona je djevojka, mislim, ipak 17 godina da je. Voli i ona što biće, ona, mi ne, to nemamo ko će ko, mi kad idemo, idemo svi. Jeste li nekada imali kravu možda držali? A jesam prije, dok mi muž bio živ, sad nema. Da, da. Ipak treba onako stalno da ju se hrana nabavi i sve da se to, ali evo Ibro kada poraste, vama ništa neće faliti. Ništa. Ako Bog da, je li tako? Ništa, hvala vam što ste pristali da se snimamo teh videa i hvala tebi Ibro i vama naravno, hvala što ste nas zvali. Drago mi što sam vas upoznala, eto valjda će nastavnik oprostiti. Ovdje će mnogo zamjeriti, ne sumnjam da jeste. Eto, hoćemo li nekoga možda pozdraviti za kraj, sjetiti se nekoga, poručiti im nešto? Mog dedu i nanu iz Novog Travnika. Jao, veliki pozdrav za dedu i nanu i od mene, Boga mi. Eto, hoćemo još nekoga. Moju familiju čitam. Naravno. Neku djevojku možda? Nemam, što ćemo. Imaš jednu djevojku. Možda gledaju u dvije pa ne smiješ da kažeš, pa ti lakše reći da nemaš. A nemam, ne treba ih umjeti. Ima vremena, jel tako? Da, ko je? Još zadnju dvije godine treba ćemo. Ima vremena, da 20 godina. Kud žurit? Tako je. Pozdravi matu moga. Imam matu. U Njemačkoj da nas gleda, eto. Rec, pozdravljam i matu. Pozdravljam i matu, i Nazira. I Nazira, i Smajića. Borocu, eto. Svi ja koji ne znaju, rec. E, vi sada koristite njegov video pa pozdravljate, u vašem niste nikog. Zaboravljam. Evo, nema veze, svakako će oni pogledati oba, vjerovatno. Ja pozdravljam Nezira Đilasa, svoga najboljog prijatelja, gazdu Smajića, i da opet budemo živi, zdravi, svog brata Matu i svoje teće po Hrvatskoj, po Njemačkoj, koga god ima od moje familije, pozdravljam. I eto, opet mi je najbolja desna ruka Nezir. I Smajić, brate, gazda što ima svoje. Da, svi ovi drugi ne naljute. Oprostite, jel tako? Oprostite, koga nisam napomenuo. I puno hvala, zahvaljujem se svima narodu i vama se zahvaljujem što ste nam došli i snimali. Eto. Meni je drago što ste nas pozvali. Evo, ja vas da govorim našim gledateljima da nas pozovu ukoliko želi da snimimo nekoga, nekog zanimljivog sagovornika, zanimljivu, ne znam, situaciju. Nebitno šta je u pitanju, ljudi, pozovite nas, mi ćemo se rado odazvati, doći, pronaći vas, posjetiti vas, uživati u razgovoru, baš kao što sam danas u Fojnici. Prvi put u Fojnici, ali onako nosimo lijepe uspomene i drago mi je zbog toga. Hvala vam još jedan put. I vama puno hvala. Vidimo se ponovo, ako Bog da. Ako Bog da na Probuškom jezeru ljetos. To, navijam za to. I vama hvala što nas pratite. Zna kolega, mora se i noćiti. Zna kolega, kolega uživao, ali eto. I vama hvala što nas pratite i naravno ostanite i dalje uz program televizije Tata Vrada.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.